Muškarac iz Glogonjskog rita kod Beograda odveden je u bolnicu. Kako se sumnja, danima je jeo meso svog mrtvog oca, Aleksandra, koji je najverovatnije preminuo prirodnom smrću. Horor je otkriven u petak, kada su komšije počele da osećaju nesnosan smrad iz stana na drugom spratu zgrade, kada su vrata provalili, miris je zapasnuo sve. Unutra je zarastao u bradu, pored mrtvog oca bio Dušan Jovan. On je policiji rekao da njegov otac spava, ali nije umeo da im odgovori zašto na telu preminulog fale delovi mesa i zašto po svom telu ima mrlje od krvi. Koji su jezivi detalji horora iz Glogonjskog rita? Je li ovo prvo delo kanibalizma u Srbiji ili je nešto drugo u pitanju? Znaju psihijatri Jovan Stojković, Jovan Marić i novinar Mladen Radulović. Izvinjam se, Jovana. Za sad Jovana, ko zna. Da, da. Jovan Marić, Jovana Stojković, psihijatri Mladen Radulović. Razgovaramo o temi koja je prošle nedelje, čini mi se, bila udar na Mladene. Šta se to tačno dogodilo? Mi imamo i neke snimke sa scena, sa lica mesta za ovaj slučaj. Odviđena je jedna zastrašujuća situacija u jednom stanu koji je bio, da kažemo, prepun jada i bede. Viđen je leš starijeg čoveka koji je preminuo 7 dana neposredno pre toga. Posebno ono što je šokiralo policiju jeste činjenica da je taj čovek komadao meso svoga oca. Deo toga je čak i pekao i na taj način pokušavao da se prehrani. Utvrđeno je vrlo brzo da je reč o psihički oboleloj osobi koja je u teškom, pre svega u teškom psihičkom stanju, ali je znalo se kasnije da je ta cijela porodica bila u veoma teškom materijalnom stanju, da su oni jedva uspevali da se prehrane. Tako da je sin, kada je mu je otac umro, jednostavno nije imao šta da jede, on je vratno u tom očaju, nije znao šta drugo može da uradi, počeo da kida komade mesa svog oca, čak i da ih peče. I to je trajalo nekoliko dana dok leš nije došao u fazu raspadanja, posle čega su komšije pozvale policiju. Kada su upali u taj stan, bili su potpuno zabezeknuti. Do sada smo imali primjere da neko ubije uglavnom svoga oca, dedu ili baku, a kasnije, posle svega toga, drži taj leš u kući, u podrumu, uglavnom, znači, krije ga po sobi kako bi dobio penziju. Ja se ne sjećam da je bilo slučaja ranije, ali ne, poslednjih 15-20 godina nije bilo slučaja kanibalizma u Srbiji. E sad, kada govorimo o slučajima kanibalizma, vraćamo se na tu priču. Da li je ovo klasičan pokazatelj kanibalizma, Jovana? Pa ovako, ja zaista se nisam nikad srela u praksi, ne znam, ali profesor, pošto ima više iskustva sa ovakvim slučajem, mi u psihijatriji to prepoznajemo kao jedan poremećaj nagona za ishranu, znači zovemo to antropofagijom ili nekrofagijom kada se to radi sa mrtvog čoveka, i zaista je retko, nije tako detaljno ni opisano u psihijatrijskim udžbenicima. Ono po opisu što bih mogla da steknem utisak jeste, a i vi ste rekli da jeste bio duševni bolesnik, možda se javi ili u nekim stanjima mentalne retardacije ili neke teške forme šizofrenije, dakle kod nekih teških psihijatrijskih bolesti, ali ovo je jako bitna stvar koju je rekao novinar, a to je da je porodica bila u nezavidnoj socijalnoj situaciji, što je zaista problem u Srbiji sada i na što treba da se obrati pažnja, jer postoji varijanta kanibalizma koji se dešava u nekim ekstremnim uslovima, kada se desi brodolom ili kada se onaj avion, recimo u Andima 1972. godine nasukao, kad ljudi bukvalno nisu mogli šta da jedu. Moj utisak da je ovde jedan miks između ta dva, dakle, verovatno neke psihičke tegobe tog čoveka i ovo da nije imao hrane, što je stvarno zastrašujuće i ozbiljno. I država treba se pozabaviti time da su ljudi u Srbiji gladni. U ovaj slučaj se i uključio zaštitnik građana Zoran Pašalić, koji je zatražio da mu se u roku od 15 dana izjasni Gradski centar za socijalni rad sa podacima da li je ta porodica bila evidentirana u njihovoj dokumentaciji sa svim problemima, da li su imali ili je ovo za njih novi slučaj. Upravo ovo što vi kažete, da li je ta porodica bila u strašnoj nemaštini, pa je to bio razlog ovog psihički poremećenog čoveka da krene u
taj kanibalizam. Da, centri za socijalni rad bi mogli da rade to zašto su napravljeni, a ne da se bave otimanjem dece i otimanjem stanova i tako dalje. Mi vidimo njihovu brigu naročito na psihijatrijskim pacijentima, kada ne možete da ih dozovete da vam dođu u bolnicu kada su staroci. Dakle, tako da se to vidi koliko se zapravo brine ljudima koji nemaju šta da jedu. A hajde da se vratimo na ovaj psihološki moment. Ovaj ceo slučaj je meni zaličio na jedan film. Svi dobro znaju film Hannibal Lecter. Ja sam nazvala ovu temu srpski Hannibal Lecter. Hoću da se koncentrišemo na psihološki aspekt počinioca ovog krivičnog dela. Profesore Mariću, jeste se vi kroz svoju praksu susretali sa kanibalizmom? Ne, nisam imao. Je li zabeleže neki slučaj kanibalizma u Srbiji? Nije bilo to kod nas. Bilo je po plemenima, jer je interesantno da najuniverzalnija zabrana na zemljinoj kugli je incest. Sljedeća po redu je upravo ubistvo nekoga drugoga i jedenje mesa toga. To je interesantno. Naprimjer, ako imate groblja, na grobljima se dače, svi znamo, jede i tako dalje. Znate šta kažu da je to ostalo? Ima više tumačenja. Meni plauzibilno deluje jedno tumačenje da je to želja iz vremena kad su ljudi bili kanibalisti, kad su jeli meso drugoga pokojnika, da bi ostao večno u njemu. Pa pošto ne jedemo sada meso pokojnika, da bi ostao večno u nama sećanje na njega, onda se simbolično jede na grobljima i na taj način se unosi i tako dalje. Pa vi znate da kad se ono dvojica poseku, pa krv da pobratime se krvlju, su se spojili i tako dalje. Dakle, ima tu neke simbolike. Međutim, ovo je najverovatnije tačno. Dve stvari ovdje treba poentirati po ovom shvatanju. Jedno je stan teškog, dezintegrisanog duševnog bolesnika. On je jako upadljiv. Čuli smo ovdje oni koji su ušli u stan i tako dalje. I uvek je potrebno, dakle, naši socijalni radnici tako dalje imaju ponekad zadatak da odu u stan psihijatrijskog bolesnika, dezintegrisanog, teškog, i koleginica je lepo rekla, šizofrenija, mentalna retardacija, demencija, može da bude u starosti i tako dalje. On je vrlo karakterističan, zapušten, prljav, to sve znamo. Komšije su rekle smrad. I kad smo kod komšija, ovo što je koleginica poentirala, znam da vi ne volite da mi kritikujemo centar za socijalni rad, ja sam jedan od kritičara tih centara, ima rečenica komšije tamo, neko koja je rekla prijavljeno je centar za socijalni rad, ali centar za socijalni rad je morao da uđe u taj stan pa da vidi tamo celu situaciju i da je neophodna mnogo intenzivnija psihijatrijska. Hoću da se vratimo na razgraničenje kanibalizma i druge vrste oboljenja. Nekrofagije. Da, šta je kanibalizam, šta je nekrofagija? Kanibalizam je plemenski običaj. Običaj gdje je bilo dozvoljeno da se ubije neprijatelj, dakle pripadnik neprijateljskog plemena, i da se pojede. To je nekad bilo pre, i kažu da i dan danas ima po nekim plemenima tamo. Novoj Gvineji. To je plemenski, da kažem, običaj. Da, to je plemenski. A nekrofag je ko? A nekrofagija je bolestan, koleginica to isto pomenula i rekla, lepo, poremeće, nagona za ishranu. Ja sam imao pacijente koji jedu malter, koji jedu kreć i tako dalje. Stvarno, profesore? Da, takvih je bilo. To je poznata stvar. To su također ti neki bizarnosti, poremećima nagona za ishranom. To je opisivano na razne načine. Pa se to opisuje i to retko kao nekrofagija i nekrofilija, kad smo već kod toga, to je seksualni odnos sa leševima. Međutim, ovdje je, ja verujem, ovaj fenomen što je koleginica pomenula, vi ste dame, su mlađe i kolega ovdje za stolom je mlađi pa se ne sjeća. Ja se jako dobro sjećam tog događaja kad je avion sa sportistima nekim, ako se ne varam, srušio se u Andima i to je bio sneg, oni su bili u snegu i oni su bili 7-8 meseci, nisu mogli da ih nađu. I naravno, pošto je avion se srušio, bilo je nekoliko koji su poginuli. I pošto nisu imali, imali su vode, otope sneg i piju. Poslije snimili jedan divan film. Pošto nisu imali šta da jedu, počeli su da većaju, oni koji su preživjeli, da li da jedemo meso sa leša, ovoga koje, a pošto je to meso moglo da sede jer je bilo u Andima, sneg i tako dalje, meso bilo očuvano, uslovno rečeno očuvano. I počeli su da jedu. I onda je to bilo dramatično. Onda su oni koji su bili protiv toga, ovo je jako zanimljivo. Palo mi je na pamet da čekajte ljudi, mi kad, ako nas ne pronađu ovdje za godinu dana, mi ćemo na kraju početi između sebe da se ubijamo da bi imali meso da jedemo.
To će biti strašno. Šta ćemo da radimo kad pojedemo sve ove leševe? Da, 70 dana su oni bili u tom bespuću. I? I pa snimljen je film o tome, hvala Bogu, posle 70 dana. Pa našli su ih, ja ne znam tačno, ne sjećam se, bilo je... Da, 16 njih je preživjelo zahvaljujući tome što su jeli meso poginulih saputnika. To je ragbi ekipa neka koja je putovala iz Urugvaja za Čile. Ja se sećam, ali sve novine su o tome pisale svoje vremeno kad se to desilo, tako da je to bilo stvarno svetska senzacija. Mladene, da se vratimo na mesto zločina, na mesto zločina, na stan... Šta su komšije rekle? Je li bio čudan? Pa, ja ću samo pomenuti da je isto ovaj težak slučaj povezan kao i nekoliko ranijih sličnih slučajeva koje smo vidjeli u javnosti proteklih godina i mjeseci, da je povezan sa veoma teškim materijalnim stanjem i velikom bedom. Tako da i ovdje vidimo da čovjek jednostavno nije imao ništa u frižideru, on nije imao šta da jede i jednostavno je postigao za mesom svog oca. Na sličan način možemo da karakterišemo situaciju pre samo nekoliko meseci na Dedenju, kad je jedan unuk kome je baka umrla, jednostavno krio njen leš. Znači on u tom vidu jednostavno vidi potrebu, jedini način, jedini izlaz ka pukom preživljavanju. Znači on je svoju baku stavio, sakrio njen leš u podrum kako bi dobio njenu penziju i uspevao je da... Uspevao je na taj način da preživi. Ne znam koliko je mislio to da traje, ali takvi slučaje smo imali možda čak i 7-8 posljednjih 10 godina. Znamo da je jedan momak, mladić, pre nekih 10 godina tu u blizini Savskog nasipa također je svoga oca, tako da kažemo, isekao na komade i ubacio ga u sanduk od kreveta. Također, motiv je bila znači, materijalna, znači, obična ljudska egzistencija. Nije vidio na drugi način prihoda nego da dobije penziju i dalje da preživi koliko može. Može da planira da se snađe. Znači, to su teški momenti psihičkog rastrojstva. To su ljudi koji su, da kažemo, u jako lošom psihičkom stanju. Verovatno, svesni su do toga da ne mogu bilo ništa da rade i da jednostavno mogu da umru ako ne nemaju šta da jedu. Znamo sad, jedan slučaj smo imali karakterističan. Verovatno, doktor Marić jako dobro zna za to slučaj iz Kadarlijskog kasapina s kraja 80. godina, kad je čovjek iz ljubomore ubio svoju suprugu i bukvalno je istranžirao leš i nekoliko tih kesa, 15-20 kesa je natrpao u zamrzivač i to čuvao pune 2 godine. Policija je radila istragu o tom slučaju, ispitivala ga, on je bio toliko hladnokrvan da jednostavno nije htio to da prizna. Tek posle godine po dana dve su oni primetili da on, odnosno uspeli da istraže da on drži pune zamrzivače svoje supruge. I to je čovjek koji je jednostavno čak i kasnije bilo da postavilo se da je potpuno normalan, samo tada ima žutu minutu. Bio je bolestan, ljubomoran i ubio svoju ženu. Što je jezivo. Krio zločin, tako nije. On je krio zločin. On je krio, da. E sada, kada govorimo, na primjer, o ljudima koji imaju ovakav poremećaj, definitivno je bio mentalno poremećen čovjek, sin od preminulog oca. Jovana, kako ti to objašnjavaš? Sa kog aspekta ti to objašnjavaš ovo što je on uradio? Ko je to trebalo da vidi? Mi imamo problem kod te psihijatrijskog lečenja koje je neophodno nekada... Koja je svest njegova? Na kom nivou je razvijena njegova svest? Je li on ima svest uopšte o tome šta radi kada radi to u tom momentu? Uopšte ne možemo da kažemo jer čovjeka nismo ni vidjeli i ti s njim popričali, znači možemo ovo što smo čuli po novinama. Zvuči da to jeste verovatno neka psihoza koja je bila, kao što reče profesor, dezintegrisana, odnosno u podmaklom nekom stadijumu i koja nije lečena. Iz kog razloga nije lečena, to je pitanje da li je to siromaštvo, da li je to što on imao volje za lečenjem i tako dalje. I tu dolazimo do problem taj koji imamo mi psihijatri, da mi znamo, recimo, porodica nam kaže ili komšije za osobu koja nije izašla 5 godina iz stana, koja možda isto izgleda kao taj mladić, ali vi nemate načina da ga, ukoliko on ne počini ili pokuša samoubistvo ili bude agresivan, da ga prisilno hospitalizujete. Imate čovjeka kojem je svakako neophodna pomoć, ali nemate pravne mehanizme da uopšte dođete do njega i da ga hospitalizujete i da mu pomognete, za razliku recimo od nekih drugih mera, ajde ja košta baba u uštipcima, gde recimo za preventivnu meru košta je vakcinacija, vas zakon obavezuje, ceo sistem se pokreće represivni da se to sprovede na decom. A ovamo imate čovjeka koji evo kako je završio, a nijedan psihijator u Srbiji nije mogao da mu pomogne jer ili nije znao za njega ili nije imao načina da mu priđe. Mladene, sećaš se slučaja o bibliotekarki koji je također ove nedelje bio vrlo aktuelan,
koja nije izlazila iz stana, koja je u žardinjerama zakopavala životinje, ostatke mrtvih životinja i koja je bukvalno od stana pravila kao deponiju smeća. Da, to su očigledno slučajevi teške mentalne retardacije. Žena je jednostavno bila u nekom svom svetu. Vrlo je teško objasniti čak i psihijatrima šta se krije za toga. Zašto je ona te mačke krila, vjerojatno je volela mačke, pa nije htjela da se od njih odvoji i čak i te leševe krila u svom stanu. Imali smo krajnje bizarne slučajeve poslednjih 10-20 godina. Sjećamo se jednog mladića koji je, pre ja mislim, 1997. godine dal u Valjevu ili Kraljevu, bukvalno je čovjek uskladištio oko 2,5 tona svoje mokraće u svom stanu. To je nešto nevjerojatno. On je tad uhapšen i policajci nisu znali šta da preduzmu, koju meru da primene u tom slučaju. Tako da čak su ga novinari tada dobili. On je čak čovjek pričao normalno. Vidio se da on čak razborito priča, pitao ga je novinar zbog čega si on uskladištio mokraću. On je nešto rekao, pa ne znam, to sam ja u flaše kao punio, stavljio sa strane. Tako da, bizarni slučaje se dešavaju u Srbiji i po svetu. Sećamo se čuvenog Hannibal Lectora Monstruma iz Milwaukee-a koji je, mislim se zvao John Jenner, koji je pre 15-20 godina, on se smatra za najokrutnijeg i najmonstruoznijeg ubicu u istoriji SAD-a, je 17 muškaraca privolao da dođu kod njega, kasnije ih je ubio. Bukvalno, otprilike po receptu Jacka Trbosa kada je namamljivao svoje žrtve, samo on je bio homoseksualac, te muškarce je dovodio kod sebe u stan. Kasnije, da li ih je drogirao, da li je uspio da ih fizički savlada, on ih je ubio i polako, znači, imao fetiš da slika ta gola tela i kasnije, čak i da kažu da je u nekoliko slučajeva i pojeo komade mesa tim muškaraca. Samo da kažem, mi psihijatri smo navikli na razne bizarnosti. Slušamo to od pacijenata, slušamo članova porodice. Ja se sećam, recimo, pre možda 20 godina, možda ima i više, doveli su mi jednu pacijentkinju koja nije mesecima sekla nokte. Znate kako to izgleda? Ona nije mogla ništa da radi sa prstima, a kad imate nokat koji ide do ovde, duže od prsta. Kako to deluje bizarno, ja sam vodio sve studente koji se tog dana zatekli na klinici da to vide, da im to ostane u sećanju. Dakle, svašta ima. Možda najveća bizarnost, kad vi već pominjete te razne događaje iz sveta, je ono kolektivno samoubistvo 900 i nešto, ako se sećate, sekta neka u Južnoj Americi, gde je bilo kolektivno samoubistvo od skoro 900 ljudi. Dakle, svašta ima i to je tako. Psihijatri, niš nas ne mre iznenaditi, što bi rekli. Kad spomenuste Milwaukee, zanimljivo da u Americi, kao i u Velikoj Britaniji, kao i u Nemačkoj, kanibalizam nije krivično delo. Niti se po zakonu goni. Uglavnom se vezuje za neka prateća krivična dela, kao što su ubistva, seksualna, zlostavljanje i tako. Da, možda nije samo kvalifikacija kanibalizma kao dela, ali ako se to računa kao ubistvo, on će dobiti u svakom slučaju težu kaznu bez prava na lečenje i hospitalizaciju. A tu se sećamo, pred 20 godina, on je jedan inženjer kada je pojeo svog takođe kolegu inženjera. To je slučaj, da kažemo, čak možda i bizarniji od ovih slučajeva klasičnog kanibalizma, kada je čovek preko oglasa našao drugog čoveka. Oni su bili inženjeri, znači visoko obrazovani ljudi, bavili su se prirodnim naukama. Oni su došli kod njega u kuću, večerali. Potpuno nešto nevjerojatno je to da su oni bukvalno se dogovorili da on njega pojede. To je nešto zastrašujuće. Šta su zamislili da je nemačka javnost koja je o tome čula, to se kod nas nije moglo, malo ne može da se desi ovako nešto. To su posledice nekih, ne znam, teških poremećaja. Tako da to je slučaj koji je uzdrmao Nemačku. Da, samo ovde još u glavama psihijatara ima uvek nekih konstrukcija koje nisu često realne, ali ajde napravimo neku simboliku. Već sam rekao šta je verovanje da treba jesti tamo na groblju i tako dalje. Može postoji tako verovanje. Ako ja uzmem komad mesa ovoga, on će večno biti u meni. Transplantacija. Šta je transplantacija srca? Koliko puta smo se naslušali, ta umrla osoba živi u meni jer sam dobio njeno srce. Ja bih se uključila isto, jako ste bitnu temu potegli, to što to negde nije krivično delo i tako dalje, jer se vrši jedna relativizacija kanibalizma, kao i za neke druge stvari koje su se dešavale prethodnih godina. Mi, dakle, tu prisustvujemo na tehnici Overtonovog prozora, koja je zapravo jedna politička teorija i koja govori da se javnost
polako i postepeno preparira za normalizovanje nekih stvari koje su nama strašne. U tome prilično učestvuju medije. Ja razumem, dakle, potrebu za senzacijom, za nečim da se objasni. To je meni sasvim jasno sa novinarskog aspekta, ali ne bih rekla da su svi tabuji loši. Ovo što je i profesor pomenuo, tabuidizacija, ali tako. Oni imaju neku zaštitnu ulogu, dakle, ne možemo sve tabuje skloniti i o svemu raspravljati. A ovde već o tome radimo. Dakle, mediji su izvestili vrlo slikovito o tome šta se desilo. Mi sad ovde raspravljamo što je druga faza i sada ćemo dovesti do jedne polarizacije javnosti gde će neki ljudi verovatno komentarisati nakon ovog našeg govora, njega treba ubiti, zadaviti i tako dalje. Onda se ta grupa targetira kao neka ekstremistička i već ti kanibali postaju neki pristojni ljudi, to postaje nešto prihvatljivo i dešava se koju treba zaštiti. Dakle, prebacuje se na teren ljudskih prava i onda već imamo vrlo otvoren put da to postane nešto normalno, jer znamo da Hollywood, izvinite, Hollywood imamo i slike, ja se izvinjavam samo, hollywoodske zvezde, čak i neki naši umetnici učestvuju nekim, da li su to predstave, da li oni stvarno ljudsko mesto, ne znam. Ali sve u svemu to se popularizuje i normalizuje. E, tu ja vidim. Da, samo bih to da izvinjam, molite, znači, ono što Jovana hoće da kaže, to je reč o tome da kanibali mogu da imaju šansu da postoji manjina. Kad dobiju manjina, dobit će veće prava od matične nacije. Znači, vidimo da se u svetu čak se pokušava da legalizuje pedofilija. Vidimo da je šta se dešava u Holandiji, po Americi, po tim zapadnim zemljama, vidimo da su manjine zaštićene više nego svi. Ja bih samo hteo da kažem da na kraju volim da budem kao profesor neki edukativan, poučan i tako dalje za gledalaca. Uvek prijavite ako vidite neobičnost ponašanja. Mi to zovemo heteroanamneza. Dakle, uzimanje podataka od drugih osoba koji su pored te osobe. Ako se neko čudno ponaša... Znači, ako je čudno ponaša, postoji centar za socijalni rad, treba pomoći. I da još jedan put razlučimo, jel mislite da je ovo prvi slučaj u Srbiji kanibalizma ili je ovaj čovjek bio nekrofag? Pa nekrofagija pre, ja mislim. Samo da napravimo još jedan put razliku, nekrofagija... Pa nekrofagija jedan je mesa sa leševa, ali verovatno je ovde... A kanibalizam je... Kanibalizam je to isto, ali je plemenski sa drugom nekom idejom, kulturološki, ritualno i tako dalje. A ovde je verovatno preživljavanje, najverovatnije, kao što se desilo samo u Angliji. Možda da se vratimo na osnovnu definiciju kanibalizma, to je slučaj kada dete se skine sa hrane svoje majke, onda tad postoje anksiozno i dobija nevjerojatno čudnu, bizarnu želju da proždire meso svoje majke. Tako da to je neka osnovna definicija. Kasnije imamo sve varijacije koje se pojavljuju. Tako da se kasnije javljaju, kao što kaže i doktor Marić, i na kulturološkom nivou. Ali očigledno da ima ljudi koji imaju jednostavno potrebu to da urade, možda da probaju jednostavno. Što ljudi koji su veoma niskog koeficijenta inteligencije, koji jednostavno hoće da probaju čisto ljudsko meso. Nikakav drugi aspekt ne postoji. Čak ne postoji ni retardacija, samo neka želja za istraživanje. Tako da... Ja sam bio dva puta u Africi ambasador tamo. Imate toliko životinja neobičnih da prosto vam piše tamo da je to meso od te i te životinje. Hoćete da probate. To je zanimljivo. Pa mislim u restoranima. Ja pričam o restoranima. Ako vam kaže krokodilsko meso, pa daj da probam da vidim šta je to. Samo da ne dobiju status manjine u Srbiji jer će tad početi da nam nikom... To je nemoguće. Mada moguće. Je moguće, Jovana. Mnogo toga je bilo nemoguće, a kasnije smo bili svedoci. Uda ide ovaj svet, ako se to dogodi, zaista. Hvala vam puno na analizi ovog, pa čini mi se do sada u mojoj praksi, najbizarnijeg slučaja iz Crne hronike pod nazivom Srpski kanibal lektor. Šifra Srpski kanibal lektor. A evo čime se bavimo u nastavku jutarnjeg programa. Kako će korona uticati na izborni rezultat Trumpa? Hoće li se nastaviti debate nakon odlaganja Trumpa iz tehničkih razloga? Kako je protekla potpredsjednička debata ikone progresivnih Amerikanaca Kamale Harris i popularnog među konzervativcima i evangelistima Pence-a? Šta je tražila famozna muva na Pence-ovoj glavi? I da li je ona, kao što kažu twitteraši, pobednik debate? Ko i kako namešta izbore u Americi, pitamo profesora Dejana Miletića, Dragana Rakonjca, Predraga Filipovića, uglednog američkog advokata iz Filadelfije i profesora Olgu Ravasi, takođe iz Amerike.
Centralna tema jutarnjeg programa jeste otmica dece na Kosovu. Nakon što su za 8 dana pokušane dve otmice u Prištini, 8-godišnjeg dečaka i 11-godišnje devojčice koji su nepoznati otmičari probali da uvuku u automobil, kao i pucnjeve na decu blizu škole, srpske porodice su uznemirene. Za šta se kidnapuju srpska deca po Kosovu? Gde ona nakon kidnapovanja završavaju? Da li je Kosovo crna rupa za nestanak i distribuciju dece? Pitamo Sašu Borojevića, savjetnika Međunarodne policije, i Anu Đorđević, borca za prava Srba na Kosovu. Čućete i jezive detalje potresne ispovesti Ivane Đuđić, majke čiji je partner pokušao da siluje njeno dete sa posebnim potrebama. O tome govori cijela Srbija ove nedelje. Koje službe su uhapsile ubice Đinđića? Ko je organizovao napad na Vučića u Srebrnici 2015. godine? Ko je Monkton? Kakve obaveštajne mreže se pletu oko Srbije? Koliko špijuna po kvadratnom metru prođe kroz jednu prostoriju oko vas svakog dana? Koje su najveće špijunske afere u ovom veku u Srbiji? Ko obaveštajno buši Srbiju? Pitamo Tomislava Kresovića, Dejana Lučića i Ljubana Karana. Vrlo interesantne teme, od one ko obaveštajno buši Srbiju do one kojom se bavimo odmah za koji minut, a to je Trump, Amerika i šta se događa trenutno u Americi nakon što je Trump preležao koronu za samo 3 dana. Spekuliše se da će da postoji mogućnost i nameštanja izbora u Americi zbog glasanja putem pošte. O svemu tome za koji minut. Vrlo interesantni gosti. Čekamo vas.